Sada prelazimo i na našu temu jutra. Studentkinje Fakulteta političkih nauka danas protestuju zbog odluke naučno-nastavnog veća tog fakulteta da profesor Slaviša Orlović bude izabran za novog dekana. Kako kažu, Orlović je poznat upravi fakulteta kao nasilnik, o čemu svedoči i prijava studentkinje iz 2014. godine zbog seksualnog uznemiravanja. Istovremeno, danas u 12, odluku veća bi trebalo da potvrdi Savet Fakulteta političkih nauka, sa čijeg čela je juče podneo ostavku profesor Dušan Vučićević. Može li neko ko je bio prijavljen za seksualno uznemiravanje biti izabran za dekana? Šta o tome misle sadašnji studenti? Da li činjenica da se protiv Slaviša Orlovića ne vodi ni jedan postupak, kako je to juče izjavio sadašnji dekan Dragan Simić, opravdava njegov izbor za funkciju dekana? O ovome razgovaramo sa profesorkom Biljanom Đorđević, poverenicom za ravnopravnost na Fakultetu političkih nauka i studentkinjom Milicom Kostin, a u novi dan je ovim povodom bio pozvan i profesor Slaviša Orlović, kao i njegov protivkandidat profesor Nemanja Džuverović, ali se oni nisu odazvali našem pozivu. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. I evo, Milice, prvo vas želim da pitam. Pojedini mediji su pisali prethodnih dana kako su u naučno-nastavnom veću studenti bili ti koji su presudili u korist profesora Orlovića. Glasanje je tajno, tako da to su nagađanja u suštini da su studenti zapravo bili ti, ali zašto se to uopšte tvrdi? To su, da objasnimo, dakle, predstavnici studentskog parlamenta iz sadašnjeg saziva, koji je promenjen i od oktobra, jel tako, će biti novi saziv studentskog parlamenta u kom će, dakle, većinu imati vaša organizacija, ukoliko se ne varam. Da, mislim, Demos u koaliciji sa Unijom studenta socijalnog rada će od oktobra imati većinu u tom sazivu parlamenta. Međutim, spram zakona o studentskom organizovanju, ono što u tim telima 20% imaju studenti. I sad, glasanje jeste tajno, ali imajući u vidu da su oni ti koji su nisu se oglasili do ovoga trenutka implicitno i plus imamo navode iz medija koji tvrde da oni jesu to učinili, još uvek oni nisu potvrdili negativno da oni to nisu učinili, tako da samim tim mi možemo zaključiti da jesu. Problematika između toga jeste, pored toga što je tajno glasanje, pa mi njih ne možemo osuditi ili slično, druga stvar je tu jako upitna zašto oni nisu pitali svoje studente. Ukoliko ste vi trenutni saziv parlamenta i ukoliko ste na tim funkcijama do oktobra 2024. godine, a sada se odlučuje o jako bitnom pitanju, jako kontrovertnom pitanju, zbog čega niste pitali studentsko telo. U redu je tajno i glasanje. Neka bude 50-50. Samo nam recite, nećemo učestvovati ili glasat ćemo za ovoga ili slično. To je sve. Ali ovo je prvi put da uopšte studenti učestvuju u izboru dekana, tako da ne možemo sad da se pozovemo na neku prethodnu praksu. Kako je uopšte došlo do toga da studenti budu deo tog odlučivanja? Pa, prema zakonu o studentskom organizovanju koje je donet 2021. jedan od članova tog zakona jeste to da u organima odlučivanja 20% čine studenti i kao takvi imaju pravo na predlaganje i izbor funkcija koje vrši uprava, što samim tim podrazumeva i dekana. Jel se vi slažete sa tom novom procedurom? Mislite da je ona dobra? Pa, jeste ukoliko se radi onome što sam prethodno rekla, a to je da ukoliko ste vi kanal komunikacije između studenata i uprave i ukoliko želite da učestvujete u nekim delima koje se vrše, onda pitajte svoje studente da li su za to ili ne. E, dobro, sad govorit ćemo o tome da li su studenti zapravo za ovo što je sada ili ne, ali pre toga, Biljana, dakle, hajde samo da razjasnimo nešto što su činjenice, dakle, što je definitivno tako, a to je 2014. godina. Dakle, da li je postojala prijava protiv profesora Orlovića tada za seksualno, odnosno polno uznemiravanje? Najprije moram da samo korigujem, ja nisam profesorka, ja sam docentkinja Fakulteta političkih nauka. Prosto volim da budem precizna, nažalost, na univerzitetu je hijerarhija važna, ne bi da se kitim perjem koje još uvijek nisam zaslužila. Ali to je važno i zato što, kada sad me pitate za 2014. ja sam tada bila istraživačica, saradnica, nisam bila članica nastavno-naučnog veća. S obzirom da sam trenutno na mirovanju, ja nisam bila ni članica ovog izbornog veća koje je biralo dekana. Ali ono što znam, dakle, jer sam tada bila sam zaposlena kao istraživačica saradnica, dakle, radila sam u nastavi i tako dalje, znam da je postojala prijava protiv profesora Orlovića
ta prijava nije mogla biti prijava u skladu sa nekim pravilnikom o zabrani seksualnog uznemiravanja, zato što tog pravilnika tada nije bilo i on je zapravo donet nakon tog slučaja. I to je bio prvi pravilnik u zemlji, dakle uopšte na univerzitetima, ali postojala je prijava i ja pretpostavljam, mogu samo da pretpostavljam da je to bila prijava koja je onda procesuirana u sklopu postojećih pravilnika o disciplinskoj odgovornosti, dakle, zato što je tako nešto i tada postojalo. Da, i tada je profesor Orlović smenjen sa mesta prodekana, savet ga je smenio s tim da nije zvanično to bio razlog, dakle neki su drugi razlozi bili istaknuti, ali se nagađalo da je to u pitanju i, kako vi kažete, onda je donet pravilnik tim povodom. Dakle, onda je, povod je definitivno postojao. To je povod, to je svakako povod i mislim, kako da kažem, nije to nešto neobično, često se zapravo regulišu pitanja kad shvatite da nemate regulativu koja uzgred zapravo u svetu je već razvijena i to je velika tema, nažalost. Do tada to nije bila tema. Ja moram da kažem, prošlo je tada 10 godina, to i dalje nije, mislim, i dalje nismo razvili mehanizam koji je efektivan i prosto kao poverenica za ravnopravnost mogu malo više o tome i da govorim, ali to svako jeste bio povod i na fakultetu gde mi smo imali, imamo i dalje, jel, i centar za ženske studije i centar za studije roda i prosto i nastavno razvijenu, kako da kažem, metodologiju kako se bavimo ovim pitanjima, što je jako važno i na što sam ponosna na fakultet. Dakle, on iznedrio taj prvi pravilnik koji, po mom saznanju, jer ja tada nisam učestvovala ni na koji način u njegovoj implementaciji, je ostao, nažalost, neko mrtvo slovo na papiru. Dakle, on je napravljen, on je poslužio i kao uzor za neke druge fakultete, to je konačno došlo i do univerziteta u Beogradu, koji je doneo svoj pravilnik. Mi smo onda, na osnovu tog univerzitetskog, morali da revidiramo naš, ali dalje, po onome što ja mogu da vidim, pogotovo od kada sam poverenica, on nije zaživao onoliko da se zapravo koristi, da se studenti, a sada i zaposleni, prijavljuju češće, dakle, situacije o kojima zapravo govore. Ali da je te 2014. postojao pravilnik, možda bi se situacija drugačije tada i razvila i možda se danas ovo ne bi dešavalo što se dešava po pitanju izbora dekana, jel tako? To sad ne znamo. Šta je pravilnik tu promenio? Dakle, šta on propisuje, a što tada nije postojalo kao regulativa? Pa on propisuje s jedne strane jedan mehanizam, dakle s jedne strane, sad ću govoriti o ovom važećem pravilniku, mm-hmm. dakle ne onom koji je istekao, dakle da postoji institucija poverenika za ravnopravnost na našem fakultetu, dakle mi smo se odlučili da ih imamo tri, dakle i to su dve iz nastavno-naučnog osoblja, to su profesorka Katarina Lončarević i ja, i iz stručne službe, dakle to je Ivana Ilić-Šunderić, mi smo omogućili prosto studentima i zaposlenima, to je sada novina da su i zaposleni, oni koji mogu da prijave, dakle mogu da izaberu nekog od tri poverenice da se prijave, da dobiju nekako, to je prosto poverljiva, nije anonimna, jer vam se neko već javi, svakako u tom smislu vi s nekim razgovarate, ali vaša je dužnost, odnosno naša je dužnost da budemo poverljivi u tom razgovoru i da posavetujemo, damo informacije oko onoga što smo saznali, da pokušamo da vidimo da li je to zaista seksualno uznemiravanje ili nije i da uputimo na mogućnosti pravne i u kontekstu pokretanja zahteva za sprečavanje uznemiravanja na fakultetu ili izvan, jel imate i neka druga pravna sredstva izvan fakulteta, jer sada zapravo tek od 2017. polno uznemiravanje i krivično delo. Da, ali evo recimo ja ću pročitati neke od ovih anonimnih ispovesti koje su dospele na društvene mreže vezano za profesora Orlovića. Jedna kaže, mene je progonio po hodnicima i pozivao u kabinet, bežala sam od njega, ali sam uspela da položim. Onda druga kaže, izašao ispred kabineta dok sam na oglasnoj tabli čitala ocene i pozvao me unutra da pogledamo rad zajedno. Pitao me da li bi moj dečko imao nešto protiv da se mi povremeno viđamo. Onda kaže, na politijadi prišao mi je na žurci i rekao mi broj njegove sobe i da svratim. Ima jedno iskustvo koje je pre 25 godina čak jedna od žena koja se javila. Da li je jedna ovakva prijava vama stigla kao poverenici od kad ste na tom mestu? Takva prijava meni nije stigla. Ja sam ih kao i vi gledala na društvenim mrežama. Stizale su neke prijave o kojima ja kažem ne mogu da govorim jer je to poverljivo, ali takva konkretna kako ste mi, ove koje ste mi pročitali nije. I to je sad ovo o čemu ja govorim. Imamo jednu
jedan među, jedan prostor koji je nepopunjen. S jedne strane, dakle, napravili smo nekakvu normativu, imamo neke institucije, mehanizam funkcioniše tako da nakon razgovora sa poverenicama, dakle, studentkinja, najčešće je to studentkinja, može da podnese prijavu koje se upućuje dekanu, dekan onda može da formira, da rješenjem formira tročlanu komisiju koja ima 7 dana da ispita te navode, da da neko mišljenje i da na osnovu toga dekan izrekne neku vrstu sankcije. I sada, kako da vam kažem, ako studenti nemaju poverenja da nama prijavljuju ili nemaju dovoljno znanja, ali pišu sve te stvari ili hrabrosti, dakle znanje u smislu da postoji taj mehanizam, ili hrabrosti ili poverenje da veruju da će taj sistem da funkcioniše, jer nažalost nisu to videli ni na fakultetu, a boga mi ni u drugim institucijama, onda nekako mi ostajemo u... I nije se desilo do sada da se sad cijelo ovaj proces koji ste sada nam objasnili kako funkcioniše da se pokrene. Komisija, dakle, bilo dekan... Je, ne, bilo je nekih, dakle ne mogu da kažem da nije bilo ničega, dakle bilo je nekih stvari gdje smo mi dobijali prije i nešto smo mogli sa njima da uradimo, jer ne mora sve ni da ide zvanično, zato služimo kao poverenici za neka alternativna rješenja kada su neke stvari onog tipa da se mogu ispraviti, da možete razgovarati sa profesorom i uputiti ga da možda ne razume da je njegov govor seksistički i edukovati ga na neki način, ali nažalost to nije u onoj meri u kojoj mi znamo da se dešava svuda. Zato što prosto smo i sami studirali. Ali ja sam samo moram da vas pitam, vi naravno možete ili ne morate da odgovorite, ne znam koliko je to poverljivo, ali jel vi znate da su takvi razgovori vođeni sa profesorom Orlovićem? Ja to ne znam, zaista. Vi to ne znam. Da, ja to ne znam. E, sad vas da pitam kao studentkinju, kakvo je raspoloženje? Evo, organizuje se protest danas. Šta vam kažu kolege na hodnicima, u amfiteatru, kada razgovarate o ovome? Kolege se plaše, jako se plaše. Čega? Pa toga da on bude dekan. Prosto i jednostavno. Ukoliko govorim upravo o svemu što profesorka, to je docentkinja, govori sada, kako vi tačno mislite da dođe do tog koraka, da neko prijavi ukoliko znaju da je na kraju dotični. Kako tačno to da se desi? I u tim situacijama vi, čak i da pokrenemo te procese nakon ovoga, ukoliko odluka bude pozitivna, kako će dekan odlučivati samo sebi? Da li će odlučiti samo sebi? Jer ako imamo sada, već znamo za ovu prijavu koja je bila iz 2014. Nismo sigurni šta je bio epilog, nismo sigurni na kraju da li je ona, u kojoj formi stoji u arhivi i slične stvari, mi nismo sigurni. Ali u isto vrijeme ohrabrujemo studentkinje da prijave. Tu stvarno poruka nije jasna od strane fakulteta. Ali evo, ako ovo što kaže sadašnji dekan, profesor Simić, protiv predloženog dekana nema pravosnažnih odluka u pogledu seksualnog uznemiravanja, niti postupaka koji su u toku. Jel ovo vama onda legitimno objašnjenje? Nema postupaka, nema pravosnažnih odluka. Pa onda fakultet nije bio dovoljno dobar u svom poslu. Mislim, ja sad ovo najiskrenije moram vama da kažem. Jer stvarno je poražavajuće za pougled institucije koju ja iskreno volim i poštujem i školujem se u njoj 5 godina da se trenutno ovo dešava. Da pored svih navoda, pored svih šaputanjima po hodnicima, zna se, javna je tajna, prosto je tako, da se tu nešto navodno dešava i svi to znamo, ali sad odjednom ne postoji. Kao da se ne dešava i onda šta, da li mi svi treba da se ispišemo sa fakulteta, da li onda treba da, kako će tačno jedna studentkinja sad nova od oktobra 2024. koja će prvu godinu upisati, da li će imati isti žar da to uradi? Da li će u narednim upisnim rokovima studentkinje kada vide dekan je ova osoba, pored njega je podnesena krivična prijava, to je događaj se desi. Nije krivična, da. Nije krivična, izvinjavam se. Navodno, 2014. i kako tačno, da se studentkinje osjećaju bezbedno. Zato smo mi danas u 11.30 ispred Fakulteta političkih nauka da kažemo jasno i glasno da to ne želimo da dozvolimo i kao korak broj 2 molimo naš fakultet da se ozbiljnije pozabavi ovom temom kako bi se studentkinje osjećale bezbedno na samom svom fakultetu. Za minut ćemo i mi biti ispred Fakulteta političkih nauka. Evo samo za kraj, Biljana, kao deo nastavnog osoblja na fakultetu, kao poverenica za ravnopravnost, šta možete da odgovorite Milici na ovo? Ja moram da se s time složim. Dakle, i svi imamo neku vrstu ideja odgovornosti i naravno oni koji su upravljali fakultetom imaju veću odgovornost.
Ono što mi radimo i zašto je i meni važno da danas govorim je upravo zato što mislim da ovaj institucionalni mehanizam mora da profunkcioniše. Jer ako ne profunkcioniše i ako mi šaljemo poruku da je nemoguće da iko ikada odgovore bilo za šta, dakle, onda ne možemo ni pozivati studente i studentkinje da nešto prijave, a ja ne mogu da pozovem studenta i studentkinje da ne prijavljuju stvari. Jer mislim da ako taj sistem ne profunkcioniše, imat ćemo stalno neku vrstu nekažnjivosti. U tom smislu mi jesmo deo jednog patrijarhalnog sistema u kome se ćuti na neke stvari i ovo je važno da se progovori čak i ako nemamo nekakav pravni osnov za to, zato što je on došao kasnije nakon nekakvih slučajeva. Na kraju, na univerzitetu, akademskoj zajednici postoji pitanje etike i etičkih kodeksa i mislim da prosto ne treba da se skrivamo iza toga i svi imamo deo odgovornosti za to da na neki način radimo na tome da stvorimo okruženje poverenja i prosto moramo da podržimo one koji se za to bore takođe. Hvala vam najlepše što ste bile gošće Novog dana i što smo razgovarale na ovu temu. Mi ćemo sada otići ispred Fakulteta političkih nauka. Studentkinje tog fakulteta uz podršku platforme Ženska solidarnost organizuju protest koji će se održati danas u 11.30, a ispred fakulteta je trenutno naš Mladen Savatović. Mladene, šta je glavna poruka studentkinja koji će se danas okupiti? Evo, malo pre baš tvoja sagovornica spomenula to u razgovoru, dakle da se ne može tolerisati seksualno zlostavljanje na fakultetu, u akademskoj zajednici ili bilo gde drugo i da se moraju preduzeti koraci kako bi se utvrdilo šta se dogodilo i da se onda privedu pravdi oni koji su to zlostavljanje vršili. Ovde sa mnom je Nataša Jelenkov iz organizacije Ženska solidarnost koja će organizovati protest, to jest učestvovati u organizaciji. Nataša, dobrodošli u program Novog dana. Evo, rekao sam ukratko šta su te poruke, šta je vas lično motivisalo da učestvujete u današnjem skupu i vaše saborkinje iz Ženske solidarnosti? Hvala vam na pozivu i hvala na interesovanju za ovu važnu temu. Pre svega, odlučile smo se da pružimo podršku studentkinjama. Studentkinje su nas kontaktirale zapravo i pre 2 ili 3 meseca kada su prvi put saznale da je Slaviša Orlović kandidat za dekana, dakle tada još nije bio izglasan i bile su zabrinute kako čovjek sa takvim profilom, gde svi znamo neku ženu ili svi znamo šta se desilo te 2014. Može da bude dekan. Jer dekan je vrlo odgovorna funkcija svakako, ali posebno kada pričamo o prijavama za seksualno nasilje, dekan je taj koji odlučuje o kazni, dekan je taj koji vodi zapravo ceo proces i ne možemo na toj poziciji da dozvolimo da bude osoba sa takvom pozadinom. Još jedna stvar koja nas je motivisala jeste što su nam se studentkinje sada javile, bile su dosta zabrinute i htele su da reaguju i htele smo da ih podržimo zbog toga što su smatrale da je i odgovor organizacije u sklopu fakulteta dosta spor. Neki od njih su naknadno reagovali, što svakako pozdravljamo. Mi smo tu da njih podržimo, da njih pratimo, jer strašno je to što mi dobijamo neka iskustva žena koje nam pišu šta je njima Slaviša Orlović uradio, koja su stara minimum 25 godina. Dakle, to nije nešto što se desilo juče. Spomenuli ste pre ovog uključenja da ste i vi studirali Fakultet političkih nauka, 2014. ste ga upisali. Kako je to u tom momentu izgledalo? Spomenuli ste i to kada je prvi proces i zapravo pokrenut. Ja sam došla 2014. godine, bila sam brutuškinja. Malo stvari tada znate kada upišete fakultet, ali su nas nekako starije koleginice uvek upozoravale na određene profesore. Neki profesori pričaju masne viceve, neki su neprijatni u komentarima, ali konkretno za Slavišu Orlovića smo dobijale upozorenja da nikako ne idemo same u kabinet sa njim, da se nikako ne ističemo, da nas nikako ne zapamti, da ga izbjegavamo što više možemo i da samo gledamo da položimo ispit i da završimo s tim, da se prosto pripremimo na neprijatnost. I ja iz moje generacije ne znam ni za jedan slučaj, ali opet ovde nije reč o lično mom samo iskustvu, nego o iskustvu žena koje su doživele nešto, a koja su zataškana i koja nisu procesuirana. Šta je onda u tom kontekstu zahtev današnjeg skupa i kome su ti zahtevi upućeni?
Zahtev pre svega današnjeg skupa jeste da savet prati zahteve studentkinja, da je taj ovaj fakultet ne postoji bez studentkinja, ne može da funkcioniše bez studentkinja i jednostavno mora da pre svega da bezbednost studentkinja bude imperativ, a ne osjećanja određenih profesora. Mi smo često čujemo taj mit da prijave za seksualno nasilje uništavaju karijeru. Od 2014. godine, kada je prvi put podneta prijava protiv Slave Šorlovića, mi smo evo u 2024. taj čovek se kandidovao za dekana, izglasan je za dekana. Znači, on nije imao apsolutno nikakvu prepreku da dođe na glavnu poziciju u sklopu fakulteta. Kako bi ovaj današnji protest trebalo da izgleda? Hoće li tu biti nekakvog performansa? Da li ćete ulaziti u fakultet? U 12 časova bi trebalo savet fakulteta, jel te, da zasede i da odlučuje o njegovoj kandidaturi za dekana? Da, mi smo ovde pre svega da pratimo zahteve studentkinja. Znači, kako studentkinje odluče u tom trenutku, tako ćemo i raditi. Jer možda, ne znam, žene iz moje organizacije žele da to budemo i radikalnije, ali ipak studentkinje će biti te koje će ostati ukoliko on bude izabran. I moramo da pratimo njihove zahteve, moramo da brinemo o tome šta one žele i dokle one smeju i žele da idu. Naravno, verujem da je jedan od zahteva, naravno, jeste da stvarno se pominju pravilnici, da nema pravosnažnih odluka, ali postoji prijava. I da postoje pravilnici, fakultet onda, uprava fakulteta treba da se zapita kako je došlo do toga da žene imaju više poverenja u neformalne ženske kolektive kao što je nas, da se nama obrate, nego u zvanične protokole i institucije. Nataša, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Razgovarali smo sa Natašom Milenkov iz organizacije Ženska solidarnost. Dakle, u 11:30 ovde ispred FPNA će biti održan protest zbog imenovanja Slaviše Orlovića za dekana. Uputit će, dakle, poruku i institucijama, ali pre svega fakultetu da se Orlović razreši, to jest da mu se ne dozvoli da bude dekan dok se ne utvrde sve okolnosti, kako bi se podržale te studentkinje koje su se ohrabrile da o tome govore. A još sam ostao samo dužan ovde dok smo radili ovo uključenje, da spomenem samo da možda za gledaoce koji su se zabrinuli zbog ove buke koja se dešavala, da je jedan čovek, stariji gospodin, prošao sa psom i dobacivao je nešto u vezi sa N1 televizijom, dakle ne u vezi sa današnjim skupom, i to je to, dakle, ostalo je na tom verbalnom samo dobacivanju, jel te? Hvala ti, Mladene, na ovom pojašnjenju i hvala na razgovoru sa Natašom. Mi ostajemo ispred Fakulteta političkih nauka, pratimo dalja dešavanja, tako da možete pratiti u nastavku našeg programa. Mi sada idemo na pauzu, pa se vraćamo. Ostanite uz nas.